Vest da je Marija Šerifović dobila dete uz pomoć surogat majke u američkoj državi Kalifornija ponovo je kod nas otvorila temu regulisanja ovakvog načina sticanja potomstva u zakonskim okvirima. Građanski zakonik trebalo je da reguliša ovu temu, ali je 12 godina bilo nedovoljno da struka usaglasi sve stavove i po ovom pitanju. U međuvremenu je i komisija koja je radila na ovom zakoniku raspuštena, a na dnevni red ponovo je došlo pitanje jesmo li dovoljno zreli kao društvo da ovako osjetljive teme dovoljno dobro i razmotrimo i zakonski predvidimo sve okolnosti u kojima bi surogat majčinstvo bilo i kod nas moguće. I koliko će još dugo ono u Srbiji biti krivično delo i koja su to mesta na kojima se struka koja ovu oblast treba zakonski da uokviri najviše i razilazi. Moji gosti su danas advokati Marijana Majstorović i Nebojša Perović. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Dobar dan. I zašto je surogat majčinstvo u mnogim zemljama sveta kontroverzna tema? Pa kontroverzna tema, ja sad ne bih baš složila da je u većini zemalja, zato što mi imamo u stvari porast broja zemalja koje ovu temu regulišu i koji na ovaj način omogućavaju parovima da se ostvare u ulozi roditelja, pošto je to zapravo pomoć ženi prevashodno koja ne može da iznese trudnoću jer moraju da postoje određeni medicinski razlozi zbog kojih se na ovaj način pristupa ostvarivanju ulozi roditelja. Znači, mi možemo da vidimo, to je prosto, svako može na pretraživaču da proveri, i u Rusiji je dozvoljeno, doduše, oni su to ograničili samo na njihove građane, u većini evropskih zemalja, ali kontraverza i dalje stoje, mislim, u tome što se na to posmatra iz nekog ugla nepoznatog, drugačijeg, i u tom smislu da se plaše zapravo za prava tih žena, i prava samog deteta, ili im nije jasno onda kao čije je to dete, jer ako neka žena rodi za drugog dete, kako onda ona nije majka? Znači, postoji jedna ta percepcija više, kako da kažem, životna u tom smislu, jer mi smo svi naučili da žena koja rodi dete, ona je majka i ona je uvek neupitna u tom smislu, dok otac može da bude upitan. Pa evo, i oko te formulacije, juče smo mi načeli ovu temu i bila je profesorka Ana Mitrović, ginekolog iz Francuske, i bila je vaša koleginica Ana Selak i tu smo bili rodilja bi se zvala ta druga. Tako je, rodilja. Ne, ona ne može biti majka, tako je, zato što je to rodilja, to je žena koja rađa za drugog. Da. Šta kažete vi? Ja kažem da je zaprećena kazna do 10 godina zatvora prema našem zakonodavstvu i onoga ko hoće da bude surogat majka i onoga ko preduzima radnje da bi neko bio surogat majka. I to je 2009. godine zakonom koji je regulisalo tu oblast. To je pomaganje biomedicinskim putem lečenje neplodnosti i kao tako mislim da treba da ostane. Treba da ostane iz razloga zato što je to isto i u Francuskoj, i u Hrvatskoj, i u Nemačkoj, i u Italiji i ne bih se složio da većina zemalja, nego upravo jedan izuzetno manji broj zemalja dozvoljava surogat majčinstvo. Jedna od ekstremnih država koja je to dozvolila i koja je to bilo pogubno po stanovništvo i posle toga se veliki broj tih žena koje su bile surogat majke, to je bila Ukrajina. I upravo iz Ukrajine imamo posle toga analize da su sve te žene imale izuzetno težak sindrom psihički. Znači, lopu od njih je to pogubno uticalo, a sa druge strane, pošto je surogat postoji od 1980. godine, znači to je prvi put se upravo pokrenulo u Kaliforniji, u Sjedinjenim državama, do danas sva ta ispitivanja koje su rađena, rađena su prema deci koja saznaju na kraju da imaju dve majke i kakav je njihov osjećaj u životu, odrastanju i tako dalje. Vi čak imate slučajeve gde deca koje su se kasnije ostvarila kao roditelji, što je već 50 godina to postoji, da su bili najveći protivnici tog surogat majčinstva s obzirom sa kakvim osjećajem. Deca koja su došla na svet na taj način. Tako, poremećaj identiteta i poremećaj pripadnosti koju su imali. Ja moram još ovo da kažem, surogat. Reč surogat. Dobro. Smisleno u srpskom jeziku. Znači, to je roba koja zamenjuje
pravu robu, a koja nema vrednosti i značaj koji ima ona prava roba. Surogat čak ima i smisao falsifikovanog proizvoda, a falsifikat na srpskom znači krivotvorenje. Znači, sam izraz i sama reč nas upućuje na to šta je to i kako je to. Pazite, nije to skoro dobro, ali da je drugačije formulisano, razumeo sam, kod vas ne menja suštinu. Pa pazite, ako je 2009. godine, kada je već uveliko u svetu bilo prisutno surogat majčinstvo, u Republici Srbiji, u Republici Hrvatskoj i u većini evropskih zemalja, to zabranjeno i kažnjivo i zaprećena kazna do 10 godina zatvora, onda je nejasno zašto se sada smatra da to više nije tako strašno, nego... Pa je li se promenilo nešto od te 2009. Da sad možemo da... Kažem, juče smo pričali o ovoj temi i sad biste naveli Ukrajinu i juče je Ukrajina navedena, ali kao loš primer, negativan, jer je to rađeno... komercijalizovano je tamo, a nije rađeno iz altruizma. Pa svude, pa ne postoji, iz tog drugog razloga ne postoji. Znači, tu dobročinluka nema. Kod nas je čak kažnjivo. I ako ima naknade i ako nema naknade, ide se u zatvor do 10 godina ko se na bilo koji način bavi tim. Tu dobročinluka nema. Pazite, da vam kažem, prostim rečnikom. To je renta kar materica. E ako ćemo mi do te mere obezvrediti ženu, to savršenstvo, savršenstvo ženskog tela, ja s tim se ne mogu složiti. A vi? Pa dobro, ja razumijem kolega, on je verovatno francuski đak, pa se rukovodi mišljenjem iz 1991. godine gde je Kasacioni sud francuski izneo jedno takvo mišljenje. U suštini se ono svodi pod tim da ugovorom ne može da se reguliše bilo što drugo osim razmena robe. Ali to je odavno napušteno i taj isti Kasacioni sud je 1994. godine promenio tu foskulu koju je stavio i rekao da se zapravo ne mogu uređivati odnosi nastanka drugog bića i tako dalje ugovornim odnosima, što je odavno napušteno jer se onda postavlja pitanje iste tematike vezano za vantelesnu oplodnju i za korišćenje tuđeg biološkog materijala koje je sada finansirano od strane Republike Srbije. Imamo i prve bebe koje su došle na svet. Imamo i prve bebe koje su došle. Dakle, s te strane, takva jedna zabrinutost i ja razumem tu poziciju, nemam ništa protiv te propozicije, osobe koje ne žele na taj način da se ostvare kao roditelji, imaju druge načine, uvek mogu da usvoje ili nešto drugo da probaju ili da ostanu bez dece na kraju krajeva, ali ja sam za to da osobe koje žele da imaju svoje potomstvo, na kraju krajeva, nijedna zabrana na kraju nije dovela do toga da to prestane da postoji. Znači, vi možete da kriminalizujete, ljudi će otići u druge države gde je to dozvoljeno i na taj način će se ostvariti kao roditelji. Što se tiče ovih argumenta vezano za psihička stanja žena, dece i tako dalje, mislim da ne bih tu previše polemisala, ali sva ta pitanja postoje i u regularnim situacijama. U heterobrakovima i porodicama, u heterovezama, u vezama između muškaraca i žene. Vi isto možete imati situacije da žene nakon porođaja padaju postporođajne depresije, da očevi neće da priznaju svoju decu i tako dalje. Prosto da i ta deca rastu sa problemima identiteta. Hoću da kažem da davanje argumenta da sva deca koja su na taj način došla na svet su protiv toga je netačna. Evo, samo ću to reći. Dakle, kolega što je rekao, da, verovatno postoji neki broj njih, ali tako možemo da uradimo i analizu drugih nekih običnih, prirodnih, hajde da kažemo, porodica, gde će isto deca imati problem identiteta, neće biti u dobrim odnosi sa svojim roditeljima i tako dalje. A samo, vi kad ste rekli ovo, koje istraživanje citirate ili na šta se pozna? Evo, samo moramo da ovo što koleginice kaže, napušteno. Nije tačno da je napušteno. Znači, u Francuskoj, u Nemačkoj, u Italiji, i tako dalje. Surogat majčinstvo nije dozvoljeno u Republici Hrvatskoj, koja je članica, koja je nama najbliža po mentalitetu, po bilo čemu, isto zaprećena kazna do 10 godina zatvora. To što je negde u nekim zemljama... Kad kažete najbliža, šta mislite? Mentalitetu, načinu, geografski, živjeli smo zajedno i tako dalje. Pa evo Makedonija. Članica Evropske zajednice. Evo ja vas nisam... Pa evo mi stalno kažem... Dobro, možemo raspravljamo slobodno nema. Dobro, evo samo ja da završim. I to je nešto što je kažnjivo. To što je negde dozvoljeno i upotreba marihuane je negde dozvoljena.
Znači, u Holandiji je dozvoljena upotreba marihuane. I sve zavisi na koga ćete se pozvati, jel? Pa sad sve, znači, ako je negde nešto, onda, ej, pa hajde, hoćemo i mi. Ta, bilo kakva uvođenje tog instituta za sobom povlači izmenu mnogih zakonskih odredaba raznih zakona, naročito porodičnog zakona. Uvođenje surogat majčinstva briše majku i dete. Mi smo sad delimično od 2005. s ovim porodičnim zakonom brisali porodicu kao deo, kao zajednicu ljubavi. Nego se tim nekim novelama upisalo da je porodica emocionalno, interesno, seksualno i tako dalje, zajednica koja se ustvaruje. Znači, reč ljubav je brisana. Mi sad i ovde, dete je plod ljubavi. E, mi sad ovde šta dobijemo? Da nije plod ljubavi, nego je kupljena roba. I mi poručujemo... Pa zavisi sad kako gledate. Mi poručujemo robu. I ako su te napredne zemlje koje su dozvolile različite ljudske odnose zabranjuju, zašto bi mi sad bili pionir toga i probali da nadalje? Surogat majke su majke pretežno koje su izuzetno siromašnog stanja. Jel to nije tačno? U zemlji u kojoj? U kojoj još uvek se borimo da dođemo do nekog pristojnog, pričamo uopšte za sve građane, jednog stanja, priča o surogat majčinstvu nije poželjna, zato što surogat majčinstvo uvek ide uz novac. A mi za posledicu, i onda imamo devojke, pazite, taj osjećaj majke, mislim, ja sam sad muško, ne mogu da pričam do kraja o tome, ali osjećaj majke koja rađa dete i nikad više ne sme to dete da vidi. Za 9 meseci ona se saživi sa tim detetom. To dete je deo nje. Znate, majka će za dete sve. I da strada, i da da život, i sve živo. Sve vas razumem. Ali juče je vaša koleginica rekla ovde, i molim vas, samo malo budite glasni, ja vas jedva čujem i jedno i drugo. Juče je vaša koleginica ovde rekla, to bi trebalo da... Prvo, doktorka je smatrala, ne može se sve zdravstveno predvideti, a koleginica je vaša rekla da može ono što je maksimalno da se predvidi, da se predvidi, i želja da se neko ostvari kao roditelj je već dovoljna količina ljubavi i da to treba da poštujemo. I vi sad ovo što je rekla vaša koleginica, mi... ne možemo to, mi ne možemo sprečiti ljude da u želji za potomstvom odlaze i da to rade van zemlje. A dobro, šta ćemo sad? Pa neka idu. Ja sam apsolutno, ne možemo mi razgraditi porodice. Kolega je pričao, uporedio marihuanu sa činom rađenjem deteta. Za malog broja, znate, uvek se interes društva, moralni poredak. Mi razgrađujemo porodicu. I onako smo do kraja doveli i razgradili u potpunosti porodicu. Ali što je time razgrađujete? Evo, ni ja vas ne razumem. Pa ne može, nego se formira porodica. Zato što majka više, šta je majka? Zna se šta je majka. Znači, koliko je naših epskih pesama, priča, sve živo posvećeno majci. Ali sad opet dovodimo do onoga da sad gledate da li je neko nečiji, nekome roditelj, stiče pravo da bude roditelj zato što mu je biološki roditelj, zato što je od prvog dana kad je to stvorenje došlo na svet, on mu zaista bio roditelj. Ali ovo su sad, izvinjavam se, ali ovo su sad već dvostruki aršini. Dakle, ako vi stojite na tom stanovištu, onda biste trebali da se borite protiv izmene, odnosno ukidanja postojećeg zakona o biomedicinskoj potpomognutoj oplodnji na koji se pozivate, da je tamo to definisano kao krivično delo, i onda da zabranite da se koriste, kao što smo sada najnoviju vest dobili, da se rodilo dete iz prve donirane jajne ćelije. Dakle, žena koja je nosila nije genetski povezana sa detetom koje je rodila. Znači, onda borite se i protiv toga. Znači, na ovaj način ste dvostruki aršini. A zašto vi, koleginice, mislite? Dakle, vi delimično prikazujete stvari, samo da završim, da odgovorim na sve. Moram da vam odgovorim. Meni kažete, borite se za to. Znate šta, ja sam sačekala da odgovorim vamo. Zašto ja da se borim? Ja imam svoj stav o surogat majčinstvu. U redu. A kako će u drugim delovima biti u zakonu regulisano lečenje, to nema veze sa surogat majčinstvom. Dobro, ja samo ukazujem na nekonzistentnost i... Kako vi to kažete, borite se i za to? Otkuda to ideja da mi kažete tako? To je kontradiktornost, zato što se tu pokazuje licemerstvo.
To je licemerstvo. I nazivate me licemer. Ne, vas nisam nazvala, ja sam rekla... Sram vas bilo da me vređate na televiziju. Dobro, ali mi smo pozvali vas iz iste ste struke, imate očigledno različite stavove. I očigledno zbog tih različitih stavova sa 12 godina nije bilo ni dovoljno da se reši to... Pa rešeno je. Pa rešeno je, ali... Rešeno je 2009. godine. Surogat majčinstvo u Srbiji je zabranjeno. I sledi zatvor. Ko reklamira ili oglašava tome nešto slično, prekršeno. Ali sve se menja, sve evoluira, pa i zakoni se menjaju. Čekajte, da li je menjanje u smeru? Možemo da se vratimo na temu. Možemo da se vratimo na temu, zato što je krivično delo. Ajde, završite, pa imam jedno pitanje koje... Samo hoću vrlo jasno da objasnim situaciju. Dakle, niko ne ide u tu proceduru da prethodno žena nije prolazila prvo prirodnim putem mogućnost da ostane u drugom stanju. Znači, ona ima indikovanu neku medicinsku, to su vaše, znači, u prethodnim gostovanjima lepo objasnili, znači, postoji neki objektivan medicinski razlog zašto žena ne može da iznese trudnoću. I vi sada uskraćujete, samo da odgovorim na sve što je prethodno rečeno, vi sada uskraćujete iz ne znam kog razloga da takva žena dobije pomoć druge žene koja će za to da dobije adekvatnu naknadu koja je pre toga, da kažem, u svim zakonima definisano već majka, već ima svoju decu i sasvim svesno i dobrovoljno hoće da uđe u taj proces da omogući drugoj ženi, odnosno drugom paru, da se ostvare u ulozi roditelja. Ja uopšte ne vidim problem. Čak i da je iz najsiromašnije porodice iz Srbije, iz bilo kog dela naše Srbije, žena koja već ima dvoje, troje, četvoro dece, želi da pomogne jednom srpskom paru, evo možemo kao Rusi da ograničimo da to bude samo za naše državljane, da ne pravimo komercijalizaciju, da ne dolaze iz drugih delova sveta. Znači, kao Rusi, znači, kažemo u redu, za naše građane, naše žene ovde koje su spremne i da dobije naknadu, ako je, na primjer, najčešće su to žene koje su i domaćice ili ne mogu da... Ali to se ne formuliše kao naknada, nego, pardon, za ti troškovi koji su nastali dobro. Tako je, pa dobro, naknada, troškovi. Nisam žedana, nego hoću da pijem vode. Ali znate što mene interesuje kod vas, što ste mi malo pre rekli? Pa dobro, jedno i drugo, novac treba da ode toj ženi. Žena će sa tim parama svojoj porodici nešto priuštiti. Drugo je naknada, jedno su troškovi. Zašto ta žena ne bi dobila naknada? E sad da vam kažem, u svetu, do sada, u ovim zemljama u kojima se to dešava, većina novca odlazi posrednicima. A to se spreči zakonom. Ali zar ne može i to da se uredi? Može kada onog trenutka mi u Srbiji budemo uredili prodaju ćevapa. Jer se kod nas i dalje prodaju ćevapi bez fiskalnog isečka. A zamislite tek taj segment društva koji će da bude izuzetno unosan i kakve će tu manipulativne radnje da se jave. Tako da sada, u ovom trenutku... Pa te manipulativne radnje će biti krivično delo. Ali kao svuda gde imate sivu oblast, javit će vam se manipulativne radnje. Ali mene vi interesuje kod vas... A mi unapred prihvatamo da će da budu manipulativne radnje. Ne, mi unapred prihvatimo da će to biti kažnjivo kao krivično delo. Ja kažem, ako nešto dobro uredite, smanjujete mogućnost da bude manipulativnih radnje. Surogat majčinstvo je nešto što u većini zemalja u svetu nije dozvoljeno, zabranjeno, a u jednom dobrom broju i zakonom kažu. Ali raste, ne bojiš, raste, menja se broj. Nije tačna informacija, se izvinjam, to stvarno nije tačna informacija. Pa dobro, tačna informacija, koliko zemalja u Evropi je dozvoljeno surogat majčinstvo. Britanija, Holandija, Grčka... Pa ni Britanija nije, Britanija nije tako, kao što vi kažete. Britanija ima poseban režim na koji su oni odlučili kada, kako i pod kojim uslovima je to moguće. Pa tako je. To bi mi kažemo. Je li zrelo i kod nas da bude tako? Pa naravno, pa tako i treba. Pazite, kada jedna novina, kada se javi jedna novina i ona živi par godina, onda nakon toga se kaže, pa dobro, to već postoji, ajde dodat ćemo još nešto drugo. Pa dobro, to postoji, dodat ćemo nešto drugo. Znate, u svetu sada postoje raznorazni... A zar tako ne radite sa svim zakonima? Sve se danas menja, sve doživljava neku nadgradnju. Ali ako je nešto u interesu društvene zajednice, to je očuvanje porodice. A što mislite, ne razumem vas ja, što mislite da se ovime... Pa zato što samo ime porodica kaže po rodu. Znači, to je rod, porod. Iza mene, moje potomstvo. E, to krvno srodstvo ili kako? A ovde, u ovom slučaju, mi nemamo, porodica se sastoji po našem porodičnom zakonu, po našem vekovnom nasleđu koje imamo. Pogotovo u uslovima u kojima je živo naš narod i naša država, ta porodica
zajednica muža i žene je očuvala ovaj narod. Mi sada idemo u razgradnju onoga što je temelj čovečanstva, gde može da se trguje, kupuje, poručuje, traži, daje. U svo dužno poštovanje prema ljudima koji imaju zdravstvene probleme, da ne mogu da imaju potomstvo, ja mogu ovo da kažem, da postoji dosta dece koja su odbačena od tih roditelja i koje se nalaze u domu za nezbrinutu decu. I znam, imam dosta drugara koji su usvojeni, koji su postali deo te porodice i koje te roditelje doživljavaju isto kao svog oca i majku. Pa ako imamo mogućnost da može da se ima dete na način što će se usvojiti dete i imamo veliki broj dece koja nije usvojena, zašto bi mi onda išli u nešto? Vi morate da menjate porodični zakon gde majka nije više majka deteta. To da li će da se zove rodilja? Ali ni ona majka koja je ostavila to dete mu nije više majka. Mene jeza prođe kad čujem opre kako ste izgovorili rodilja. Znači jednostavno se gubi svaki smisao i to vremenom će dovesti do... Ali čekajte, sve vas razumem, ali hoću sad... Znate da mi sad imamo 150.000 neudatih devojaka po popisu od 25. do 40. Dobro, koliko tih 150.000 je njihova želja da se ne uda? I oko 100.000 muškaraca koji su, ne, to je oko 250, to je jedan veli, to je Novi Sad. Imamo trenutno ljude koji su slobodni i koji nisu zasnovali porodice. Dobro, ali šta smeta da budu roditelji? Da, ne smeta, ali ja mislim da je tema zapravo, kako da kažem, ovo je pitanje koje muči čovečanstvo od kad postoji. Dakle, vi ste uvek, imamo i te stare priče, vi ste uvek imali situacije i znamo iz priče i sa kraljevskih dvorova i tako dalje, kada žena ne može da iznese trudnoću i ne može da da potomstvo, kakve su to stigme bile, koji su to problemi bili i tako dalje. Znači, čovečanstvo napreduje na metode kojima pomažemo jedni drugima da bi se ostvarile te, i to su, to je, kako da kažem, želja za potomstvom je deo bića svakog čoveka. Kod nekog jača, kod nekog manja. Vi ne možete da kažete u vreme kad mi imamo i već primenjujemo pomoć, znači mi imamo taj zakon, mi već pomažemo ljudima koji prirodnim putem ne mogu da postanu roditelji. I onda pravimo diskriminaciju u tome da kažemo, aha, medicina zna da radi i ovo, i ovo, i ovo, e, ovo ćemo da prihvatimo, a etička pitanja koja kolega pominje su ista u svim tim situacijama. U kojoj je razlika u tome, zašto? Zato što je neko donirao, znači nema krvnog srodstva, pominje se reč rod. Rod ili rodoslov, dakle ono poreklo, kod nas se vezuje po genetici najnovije, odnosno po krvnom srodstvu. Znači, vi biste onda trebali da zabranite korišćenje donatorske sperme i donatorskih jajnih ćelija i onda muškarci koji ne mogu da ostvare svoje potomstvo, ne mogu da se nazivaju očevima, one dece koji su na van telesnom... Ovo je mešanje babi i žabe, pričanje... Ne, ovo je baš pitanje suštine. Pričanje diskriminacije, apsolutno netočno. Ovdje pričamo o iznajmljivanje majke, što je nešto što je nedozvoljeno. Šta je majčinstvo, porod, ovo, iznajmljivanje materice. To su totalno skretanje sa teme. Ovo je suštine. Jer ovo je samo još jedan od medicinskih načina kako se pomaže ljudima da se formiraju porodice. Znači, ovo je pro porodice. Ovo je za porodice. Ovo je kao šećer, pričanje što ćemo da stavimo šećer ako nećemo stavimo malo izačina C. Znači, to je to. Zakon koji reguliše, znači, pomaganje ljudima koji imaju problem u plodnosti, je uredio sve to, ali je rekao da surogat majčinstvo ne može. Ali... I znači, ti ljudi koji su uredili da sada to može, su rekli, ali surogat ne može. I to nisu radili ljudi koji su nepismeni, neuki. Ali očigledno je da se nešto desilo čim se sad ponovo otvara to pitanje. Desilo se da to postoje. Znate li kada se prvi put javnost bivše Jugoslavije susrela sa surogat majčinstvom? U seriji Dinastija. Tada je isto bilo, nije moglo da ima dete, pa je tad bila prvi put javno u svetu prikazano to surogat majčinstvo, pa se u toj seriji, ja sećam toga... Dobro, ali sad ako se vratimo, siguran sam da ne mogu sad tačno sedeti, ali imate i od pre ne znam koliko vekova, da su te kraljevske porodice, da su rađale za njih sluškinje, ali nemojte sad to da otvaram. Znate šta mi je, već 10 minuta hoću da vas pitam nešto što je meni malo pre zaparalo uši kod vas.
Vi kažete porodica se razara. Pa onda kažete dete je plod ljubavi. Tako je. Pa i ovde neko želi da oseti taj plod ljubavi, tako da je. Dobije to dete. Ali ne, i konkretno ovde imamo aditiv. Čekajte. Samo zove se novac. Dobro. Znači, to je ljubav to hoću uz da vas aditiv pitam. Koji se zove zašto novac? Ako verujete u te prave vrednosti, zašto ne verujete i u vrednost dobročinstva? Da neko hoće da pomogne nekome da se ostvari kao roditelj. Hoće da dam odgovor? Da. Zato što nisam naivan. Pa evo, ja sam naivan. Ja, mislim ja evo, nisam da, ja naivan. Mislim da hoću. Ja u dobročinluk zaista u tom smislu i na taj način. Znate kako se ranije, uvijek se vraćam malo unazad kako je bilo, zato što je istorija učiteljice života. Ranije je postojala žena koja se zvala podruga. Kada nije moglo da se ima dece i uvijek se pretpostavljalo, znači uvijek je bilo taj negativni stav prema ženama, da je problem žena. I onda je bila prećutna saglasnost društva da muž može da sa drugom dobije dete i da se to dete prihvati kad malo porasti i da bude deo porodice i da ga onda ova prva koja je neretkinja prihvati i tako dalje. I to je tada postojalo, ali i to se iskorenilo. To je nestalo zato što nije prihvatljivo. Zakon, svaki zakon u sebi sadrži nešto što protkanje, to ne piše nigde, ali svako pozitivno zakonodavstvo u sebi sadrži nešto što se zove moral. Moral je skup običaja koji čini jednu društvenu zajednicu da se održe osnovne vrednosti da bi čovečanstvo i ta zajednica egzistirala i postojala. U okviru svakog morala sve je usmereno ka i iz porodice. Pa jesmo li mi previše... I ovo je nešto, ponovit ću se, što razgrađuje, neće sada 2023. godine. Znate, vi ste prvo imali tetovaže JNA, pa tako nešto. Da bi danas na ulici možete sresti čoveka koji ima tetovažu čela do dola. Dobro. I šta vam to smeta? Meni? Da. Jeza. Ja strah i prelazim ulicu i idem dalje. Imate strašne stvari što je stalo s tobi. Zato što to nije uputno. Svatite, nije, postoje stvari koje jesu i koje nisu. Ako mi na sve idemo da je prihvatljivo i onda mi više nismo uređeno društvo. Pa ne možemo da banaliziramo tako. Mi smo anarhija onda. Pa niste anarhija ako uredite... Onda smo Sex Pistols. Ali čekajte, niste anarhija ako pod uređenim uslovima nešto sprovodite. Niste anarhija. I sad kad ste pričali o moralu i o tim skup moralnih vrednosti i kako da se održi i sve to što ste naveli, pa ja ne vidim nešto da ni Grcima ni Britancima da ide loše po pitanju i porodice i društva, a mnogo su im veće slobode, bar po ovoj temi što mi priča. Ali ja ne vidim ni od Nemačkoj ide nešto loše ako njih to izgleda. Ne vidim ni Italiji da ide loše. Pa isto, slažem se s vama. Sad je samo pitanje u kojim ćete putem vi da idete. Pa ide loše i u Francuskoj i to, ako bi kolega malo više čitao. Tek u Belorusiji. Tek čitao malo više na kakve probleme nailaze. Najuređenija zemlja u u Jugoslaviji mala stopa kriminaliteta, ali šta je bilo iza svega toga? To je sad u Belorusiji, to je drugo, šta je zapad odradio naša zemlja. To ću vas zvati za drugu temu. Recite, molim vas, šta ste hteli? Pa da, ne bi se ovo složilo uopšte da nemaju nikakve probleme, ni građani Nemačke, ni građani Francuske. Kolega može na internetu da nađe njihove izveštaje i istraživanja baš naših kolega koji apeluju i ponovo pokreću, znači to da se tamo ne menja se, tamo se vodi velika debata, samo što oni to hoće kao i u većini država, da to bude uređeno od strane struke. Znači, oni imaju njihove, tako da kažemo, kao glavna ministarstva ili te agencije koje se bave ovim pitanjima, koji treba to urade. Struke, kad kažete, mislite na lekare. Da, da. I naravno, tu su uključeni pravnici koji se bave bioetikom. Najveća bojazan struke jeste da ne mogu sve stvari medicinski da se predvide. Njih je najmanji problem ovo o čemu vi i Perović pričate sad. Tako je. Tako je, za njih, pa tako je, zato i oni treba da se bave time, jer to je njihov deo najvećeg posla. Bioetika i standardi bioetike, medicinske etike su jasni. Mislim, oni tačno znaju da žena koja treba da rodi, zato je to iskorenjeno, zato što ste vi imali problematiku da vi po krvnom srodstvu vi pripisujete dete drugoj ženi, a žena, kako da kažem, genetski je povezana sa ovom koja je rodila. Zato je to zabranjeno svuda. Dakle, ne može žena koja će da rodi to dete, da bude genetski povezana sa tim detetom. To je prvi uslov. Drugo, ta žena mora da ispunjava gomilu drugih nekih uslova da bi uopšte mogli da uđu, da kažem, u tu proceduru. Sa te strane, a sa druge strane i par koji tako hoće da se ostvari kao roditelj, isto mora da ispunjava jako oštre uslove da bi do toga došlo.
I tu uopšte nema više dalje spora. To je samo pitanje društva da prepozna da li će da tera svoje građane, odnosno svoje državljane, da odlaze i da rizikuju zato što su u inostranstvu, da tamo naša deca, znači Ukrajina je primer i to se pokrenulo od Ukrajine, zato što su naše porodice sa njihovom decom tamo imali problem kako ta deca iz ratom zahvaćenih teritorija da se vrate u svoju zemlju. To je problem. Znači, mi imamo problem da naše porodice zapravo ne štitimo. Ne da ih razbijamo, nego da ih ne štitimo, jer su se one formirale. One postoje. Ta deca u izvodu imaju ime i prezime koje su im dali njihovi roditelji. U rubrikama za majku i oca stoji ime majke ima oca. Naših državljana. E, to mi radimo zato što ovako samo pričamo o nekim moralnim vrednostima i pričamo o nekoj istoriji koja je odavno prošla i ne postoji u sadašnjosti. Da. Istorija uvek prođe. Kako može da postoji istorija? Nisam se razumio. Da, ali te stvari iz istorije koje se vi pozivate ne mogu da se primenjuju danas jer je drugačije. Zaključak je malo neobična, istorija je prošla. Ovo je baš zanimljiva rečenica. Ali se vi... Ne, istorija živi. Pa prošle su ti okolnosti zbog kojih je to tada tako bilo. Dobro, mi smo juče pričali ovo što ste vi i sad govorili što se tiče struke medicinske. Mene sad interesuje... Ja o struci nijedno nisam pričao, ja se to ne razumijem. Dobro. Ja sam neznalica što se tu tiče lečenja. Mene interesuje sa pravničke struke. Jeste li vi, sam razumeo da po vama treba da ostane kako je i 2009. doneseno. Šta nije zrelo u vašoj struci da se ova stvar promeni? Što se mene tiče, mi imamo kapacitet, mi imamo jako dobro sudstvo, u tom smislu porodičnim sporovima, koje bi to, znači kako je predviđeno našim zakonikom, nacrtom zakonika, dakle ceo postupak bi nadgledao sud. Objektivan, dakle da vodi računa, da budu ispunjeni svi uslovi, da se dobiju svi nalazi, sva mišljenja, da svaka strana zapravo ispunjava te minimume zakone i zakonskih uslova koji su tu predviđeni. Dakle, ja mislim da smo mi spremni. Postoje odeljenja koje bi to mogli da vode, to bi bili verovatno vanparnični postupci, pred njima bi se odobravalo tako nešto. Da. Ja mislim da mi nismo spremni, zato što kod nas je još uvek u toku postupak razvoda braka, koji je tim zakonom od 2005. toliko razvodnjen da je ono kao da traju po 2 godine, recimo. Dobro. Zamislite sad postupak koji će sud, koji su prenatrpani sudovi, znači prenatrpani sudovi, u ovom trenutku primiti još i to. Znači, moramo da imamo specijalizovano odeljenje. Moramo jednu dodatnu obuku, sve što pod pretpostavkom da to može dođe. Mogu da vam kažem da je trenutno stanje, treći osnovni sud u Beogradu, koji pokriva 1 milion ljudi područja Novog Beograda, Zemuna i Surčina, izmešten u 2 zgrade, da sudnici izgledaju tako da su oko sudija sve predmeti onako u gomilama, da nema arhive, zato što je trebalo da se renovira zgrada trećeg suda i onda se stalo. Pa a svako ko želi zgrade, da se ostvari pa roditelj bi vam sad rekao šta mene briga za to. A pa sad ću da vam kažem, zato što bi ti postupci... To su vaše stvari. Zato što bi ti niste postupci... bili efikasni, jel? Ne mislim vi. Moje, ja ne, nisam, ne mislim na vas, Perović, nego mislim na... Ja bi to rešio kao dobar dan, znate, odmah. Dobro, ali što bi sad neko ko hoće da se ostvari kao roditelj i pričam, idem ustavom zagarantovano pravo? Ja pričam o efikasnom sudstvu, ja vam pričam da su sudski postupci može... traju u porodičnom, znači gde treba sa jednom lakoćom. Centri za socijalni rad su prenatrpani. Znači, upravo ta odeljenja za porodične sporove, verujte mi... Ali ovdje nije spor, kolega, znači ovdje je bio vanparnični postupak. Priđete, ovaj, ovo je svuda vanparnični priđete postupak. Spisku, znači imate na po 15 minuta zakazana suđenja, znači koji je to spor. A u vanparnici još i više. Znači u vanparnici još i više. Isto i van panica se nalazi u tom sudu koji izmešten. Ali nije mi to argument. Ako sad hoće neko da se ostvari, evo, da se ostvari kao roditelj na ovaj način, možda je taj neko spreman i da čeka i 2 godine koliko se čeka na razvod i 3 i 5. Nije mi to argument dovoljno dobar. Znate šta, moje mišljenje nije od značaja. Moj stav nije od značaja. Kako nije, jeste? Sad ću, od značaja je da postoji zakonska regulativa koja to zabranja. Sutra vi možete da budete u nekoj toj novoj komisiji, pa ćete... Ovo ne može rešavati ni komisija. Ovo je jedno izuzetno bitno društveno pitanje koje mora u sebi da sadrži nešto. Gde će skupština uključiti sve moguće činioce ovog društva koji imaju neki uticaj. Tačno. Ali će se bezbedonosna informativna agencija potruditi da lobi koji želi to da komercijalizuje. Pa sam ovih dana
slušao, to su podvodili po turizam, ja sam se ježio. To jeste da se naježite. I na vašoj televiziji sam slušao da to kod nas zakonski nije regulisano. Znači, laž. Znači, potpuna laž. Znači, do te mere lobi ide da kaže da nije zakon, a to regulisano u potpunosti. Evo, koleginica je upućena. U potpunosti je regulisano. Slušao sam kolege koji kažu, pa znate, to kod nas nije regulisano, možda može, a ne može. Pa ne znaju. Znači, to je, pa onda to očigledno da neko želi javnost da zbuni, da toga nema. Ima. Ako hoćemo, znači, izuzetno je zdravo što postoje dva različita pogleda. Znači, onda se uključiti još nekih osmoro, ali samo ljudi koji mogu da imaju dobru nameru. Ja sam čak čitao i stavove iz 2000 ili 2010. Ja ne znam. Ruske pravoslavne crkve u pogledu tog načina začeća ljudskog bića. I šta kažeš? Pa, pazite, raznorazni stavovi postoje. Znači, da li je, kako je, šta je, kude je, o kome i o čemu. Vidite, ranije su postojali ljudi koji su se bunili protiv lečenja, smatrajući da ne treba čovjek da se leči, nego da je to ti je sudbina i da trebaš da umreš, da patiš i ne znam šta već. Pa ja vam kažem, vidite... Ali ja ne pričam o tome. Ja pričam o jednoj stvari koja se zove porodica. I pričam o najuzvišenijem nekom stvoru koji postoji na planeti Zemlja, to je žena i žensko telo. Većeg čuda od rađanja deteta nema. I vi imate ono mleko tri dana koje, znate, nauka je sve do sada falsifikovala. Sve što, kad kažem falsifikovala, znači krivotvorenje, sve što postoji u prirodi. Ali znate šta ne mogu? Svojstvo majčinog mleka, to trodnevno mleko koje se da, koje teče žuto ili kako se već zove. Dobro. To još nauka, vi pazite gde su otišli, šta su sve uradili, to mleko još ne mogu, svojstvo tog mleka, znači ne mogu da ga kloniraju, falsifikuju, kopiraju ili kako vezano zove. Ali... To vam govori da je rađanje deteta jedno čudo i nešto što možda bi ipak trebalo da ostane u domenu prirode i u domenu onoga kako je tvorac sve to stvorio. To je moje mišljenje, možda nisam u pravu. Ali nauka nam je mnogo toga pomogla što nam priroda nije dala, pa ako je priroda nekom svojom surovom selekcijom neke ljude ostavila bez mogućnosti da se ostvare kao roditelji, zašto da ne iskoristimo nauku? Sami ste rekli, rađanje je nešto najplemenitije. Znači, i to dete koje dođe na takav... To je vaš stav. Vi ste zauzeli stav. Ne, nisam. Ja hoću da vi mene ubedite. Zašto? Ali to zašto je sa naglaskom da već imate stav? Ali zašto ako nauku... Pa, koristite nauku da lečite kancer? Da. Ranije znate kako je bilo. Evo i sami ste rekli. Što sad ne bi koristili nauku? I imamo ovog našeg psihijatra, psihologa, gospođa Plava, koja se izlečila uz pomoć proje. No, dobro, nemojte me sad. Jela proju 6 mjeseci. Evo sad da mogu se setim trenutno njenog imena... što ne jede više meso i sve živo. Znate o kome pričam. Ona je punih 6 mjeseci isključio jela kukuruzu, kako se u narodu kaže. Ja znam za slučaj da li se osoba izlečila od kancera, samo što je bila 40 dana vodu. Ona se izlečila, znači imamo negdje da je mnogo ta volja za sve u životu bitna. Jeste. Pa, ja sam siguran, ako ne možete da se ostvarite prirodni način, prirodni putem kao roditelj, bolje vam pomažemo. Ali ajde da tražimo da pričamo možda negde i o uzroku zašto je to. Hoćemo u drugoj emisiji. Hvala vam. Hvala vama.